8. aprila uveče nama dolazi 13 izbornih lista. Od toga u poslednjih pola sata, znači u periodu između 23 i 30 i ponoći dolazi 7 izbornih lista i prilikom provere dokumentacije za ovu izbornu listu Jedinstvena ruska stranka Zoran Marić, evo vidite na primjer kako izgledala njihova izjava. To je sad pečat i on ovako na prvi pogled ne deluje sumnjivo pečat Osnovnog suda u Šapcu, ništa tu sporno nema. Međutim, radnici i članovi RIK-a uočavaju, ovde je kopija, pošto je original dat policiji, vidite ovde pečat u obrascu, znači u obrascu je napisano, odštampano, da je ovo mesto na kojem se otiskuje pečat. Pogledajte sada ovde, na ovoj kopiji se možda slabo vidi, na originalu se vidi odlično, imate kao deo zagrade. I ovde vidite u samom pečatu kao da je kopiran ovaj pečat iz obrasca. I to se nama učinilo sumnjivim i policija je uradila veštačenje. Mi smo 9. aprila držali sednicu Republičke komisije 1/6 i doneli smo zaključak da naložimo podnosiocu ove izborne liste da otkloni nedostatke tako što će dostaviti oko 5000 valjanih izjava birača. Oni su iz medija saznali šta se radilo na RIK-u, nisu taj zaključak pročitali, delovali su onako iznenađeni, potrešeni i rekli su da im je neprijatno, da su obrukani i na pitanje zašto su to radili, oni su rekli da oni nisu prikupljali potpise u Šapcu, da su se za prikupljanje potpisa obratili izvesnom Nikoli Šapca, koji je funkcioner Sandulovićeve republikanske stranke. Ali smo sutradan ujutru mi sami izvršili pregled dokumentacije republikanske stranke i otkrili smo da ona ima u svojoj dokumentaciji oko 900 ovih pečata Rimsko 8 Osnovnog suda u Šapcu. Ali izvinite, je li ona, ta stranka u to vreme već bila prihvaćena? Jeste, proglašena je, prošli su rokovi za prigovor, prošli su rokovi za žalbu, ta lista je postala pravnosnažna. A to znači da kada bismo oduzeli falsifikovane od republikanske stranke, da bi oni ipak mogli da se prijave? Ne bi. Ako bi im oduzeli to što je nesporno falsifikovano, imamo i za njih izveštaj od policije koja je veštačila i njihove pečate, tih 900 izjava, oni bi pali ispod 10.000. Znači, ta lista ne ispunjava uslove da bude proglašena, to je utvrđeno naknadno. Nije mi jasno kako je moguće da tek kada neko dojavi, evo, ovim slučajem vi ste otkrili jednu, pa je on došao i rekao da je uradio, da je republikanska stranka takođe učestvovala u tome. Da li možda na bilo koji način to može, je moglo preventivno da se reši? Da li zaista u RIK-u ne postoji neko ko gleda samo pečate, na primjer? Pa postoje ljudi koji gledaju pečate. Evo, pogledajte vi pečat, na primjer, evo nek pogleda javno. Šta vi mislite o ovom pečatu? Pa ja nisam stručna da pogledam. Pa pazite, ljudi u RIK-u su pravnici i ljudi u RIK-u su službenici, razumete? Taj pečat će vam pogledati grafolog. I onda će pod mikroskopima porediti ovaj pečat i pravi pečat 3. osnovnog suda i naći će neku minimalnu razliku između ta dva pečata i doći će do zaključka da ovaj pečat laže. Ove izborne liste koje će zaista učestvovati na izborima, da li će one ponovo biti proveravane? Da li... Ne, mi smo te liste proveravali. Znači, mi za sada u njima nismo našli ništa od ovoga što je nađeno... Tu su tri pečata sporna, znači taj šabački pečat, prvi osnovni sud u Beogradu i zrenjaninski pečat. Te sporne pečate za koje smo utvrdili da su falsifikovani, nismo našli u proglašenim izbornim listama. Našli smo ih u nekim listama koje su predate poslednji dan i od tih lista smo mi 4 odbili. A može li ovo sada što se dešava, falsifikovanje... Pa vi govorite da je falsifikovano, sa druge strane stranke govore da nije i da im je to namešteno ili kako već. Pa sad ta priča o nama... Da li to može da utiče na sam izborni proces? Da li to u nekom trenutku bi mogli da poništi izbor? Ne. Naprimer.